Može. Gospodine Marko, je ocena današnje utakmice ovdje u Začkoj odigrane? Pa, prvo raduje me ovakva utakmica, puna ritma, puna tempa. Nadam se i da su ljubitelji fudbala ovdje u Zvečkoj prisustvovali dobroj utakmici. Pokušali smo iz neke srednje zone da iznenadimo vrlo dobrog protivnika koji je danas i dominirao po šansama, naravno, ne još sada krijem i treba da pobedi, ali fudbal je to, zato ga svi gledaju, na kraju nerešeni rezultat. Dalje, realno, nije moje ekipi prija taj bod, ali fudbal je to. Drago mi je što se vraća vera u fudbal na ovako malim terenima, da vidite toliko dobrih poteza, da vidite utakmicu puno tempa, ritma, da vidite neku ideju. Zaista ja čestitam domaćinu. Mislim da smo i mi i oni obezbedili taj opstanak i želim im sve najbolje u nastavku prvenstva. Sljedeće kolo, šta vas očekuje kao ekipu? Pa nama dolazi Balkan Mirjevo, ako se ne varam. Vi znate da su uvek teške utakmice kada ste vi favorit na papiru, a da bi favorit bili i na terenu, mora mnogo toga da priložite, mora mnogo toga da promenimo u odnosu na današnju utakmicu, jer da bi pobedili, vi mora da pobedite sa autoritetom. Znači, cela ekipa mora da igra maksimalno koncentrisano na svakom detalju, jer pogledajte, ovaj nivo takmičenja, da ne kažem i od Super lige, rešavaju sitni detalji. Hvala vam puno. Hvala vam, prijatelj. Hvala treneru. Recite momcima da vi znate, 5.15 sutra Bubamara, utorak u 9 uveče repriza, sreda u 10 ujutru. Ako bude stigo večeras, on će u 11 sati da ja pusti to večeras. Odlično, ja se... Evo, može. Trenutno, izuzetno uzbudljiva utakmica danas ovdje u Zvečkoj odigrana. Nerešen rezultat, evo vaše impresije. Evo, podelit ću ovaj stav kolege da je ova utakmica zaista bila puna ritma. Po teškom vremenu za igrače bilo jako sunčano, neprijatno vreme. Za igru teren je dosta bolji nego što je bio i to se odrazilo i na igru. Moji momci su imali seriju loših rezultata protivnika koji su već jednom nogom u Srpskoj ligi. Ova utakmica nam je bila jako potrebna da vratimo neko samopouzdanje. Ušli smo onako malo bojažljivo u utakmicu, dominirali, ali ne toliko kao u drugom poluvremenu. Onda se desila serija, lančana serija grešaka. Poslije jednog našeg prekida na ivici 16 metara, mi smo došli do dve, tri lopte povratne unazad, gdje smo primili gol posle zaista opravdano dosuđenog penala nakon greške jednog momaka.
I uspeli smo da se vratimo u drugo poluvreme, da dominiramo i da isto iz penala donesemo ovaj bod koji je bod po bod, što se kaže, jako bitan u daljoj borbi. Ostaje taj žal što nije tri boda, zato što su zaista, evo i kolega rekao, i hvala mu na tome, moji momci su zaista nas zaslužili sva tri boda i jako sam ponosan na stav ekipe koja je postao onako neke poludominacije i onako gola iz penala u 39. minutu, čini mi se, utakmice. Mi smo primili taj gol i uspeli smo da se podinemo da budemo toliko dominantni. Ostaje taj, kako kažem, to ono što ja njima pričam, treba taj još jedan taj gen pobednički ovoj ekipi fali i mislim da kako se bude bližila kraj sezone, imamo lakše protivnike do kraja, da ćemo sa još jednom, sa još jednom 3-4 pobede do kraja obezbediti definitivno taj opstanak, mada mislim da smo već dosta toga uradili. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala.